Sama, a ti samo sedneš u ovom tvoju kočiju sa irvacima i bolj!
Salmona. I prsti svi dideme ljeve, dideme zrno. A babo mrazicu niko ne pomije. E neće više moći tako. Ako ja ne znam, sad zovem dizajnera za paketiće, pa će da ih složi onako kako treba. O ne, evo je ona tvoja kaču mrazica. Udavit će me si. Ja Snežna, da ti ispričam. Idem ja tako kroz ledeni dvorac, kad čujem neku svađu, pomislila sam da se vi možda niste posvađali. Ne, mi se volimo. Ne, mi da se volimo i nikada se ne svađamo. Ma znaš, to su ovi bijelići pored nas, oni se uvek svađaju. Ma znaš ono sve škođe, pa huljica. Ona je nekad bila balerina i znaš kako je dobro hodala s njima. Lumila je na svim. Njen muž, Snežko Belić, onako debeo, sa crvenom nosinom i šerpom na glavi, on joj nikada nije pružao ni malo to plaćati, ni malo. Da stvar bude gora, mnogo je drugih pahuljica padalo po njemu, a ona je jedna patila, a on, šta da ti pričam, svaka moja sreća, mrtav i hladan. Jednom rečju, mrtav, hladan, to su mi reči. Nema veze, nema veze, slušajte. Bivša balerina pahuljica. Ah, da neko prekide. A, to su ove vaše ćerke Cica Mrazica i Mica Mrazica. Ćao, matorci. Evo, mami, njih lepotica. Gde ste, ćerune? Tata, prestaj da vas nazivaš ćerama. Hej, mama, da se samo da pitam u kom paketu će kući majica. Tata, gde ste stavili moj laptop? A najnoviji iPod? Jeste li videli Armanijev komplet? Treba mi za novogodišnju noć. I meni doček mala haljina. Gde se... U paketicima! Bože, što ste nervozni. Da vam je. Svašta. Ljubi ih, majka. Meni se čini da smo ih malo razmacili. Kaka je ova današnja mladina? U moje! To nije. Sam ja bila mlada pre 150 godina. Jo, zuj mi ušina. I mene je skočio pritisak. Mama! Tata! Kako je ovo kamenje? Kako kamenje? To je sigurno Gucci kamenje. Ili džabana. Ovo je obično... Obično kamenje sa ulice! Jo! Priča mora bude sočna. Dakle, da vidimo šta imamo ovde. Iz
stekli unutra ovaj kamenje. I prismali smo, wow! Pazi kad nismo mogli da verujemo. A hoće li ovo biti za neku naslovnicu ili samo za tebe? Hoćemo li mi sad biti poznate? Da li trebam da napravim stranicu na Twitteru sad ili odmah? Pa onda šta čekamo? Treba da požurimo, brzo idemo.
Mađo. Koliko smo griješile
što su nam samo krpice i skupe stvari bile važne. A dobroci patuljci su nas naučili da je najvažnije ono što nas iši srcu. Ova nova godina je posebna zašto počinje jednim lepim pomirenjem i drugarstvom. I tako je treba da ostanu sve naredne godine. Srećna nova godina! Đaci iz produženog boravka su pripremili prigodnu predstavu koju smo danas imali prilike da vidimo. Da, predstava se zove Zbrka u ledenom dvorcu. Oni uživaju da rade, ovo već pripremamo nekih mjesec i po dana prilike od kad sam im ja podelila tekst. Zajedno smo radili na njemu, nadograđivali, adaptirali za svoje potrebe. Oni već vole, prvo su me pitali hoćemo li ići u Beograd. Zašto u Beograd? Imali ste prilike da vidite zahvalnicu ovde, to je zahvalnica svima nama, zato što smo sa predstavom, vidjet ćete Vredi Vredi koju ste imali prilike da snimite takođe u junu, učestvovali na konferenciji Drama u obrazovanju kao predstavnik ove škole, a takođe kao primjer dobre prakse. Tako da oni uživaju i prvo što su pitali kad ćemo u Beograd i šta je sledeće što pravimo, tako da je to već postalo neka praksa. Ja se nadam da će u narednom periodu takođe biti nekih predstava kao i određenih aktivnosti, pa ćemo vas pozvati ovdje u svakom slučaju.